Gospođo Nadežda, recite na koji su vaši početci u slikarstvu i kako ste se našli tu? Pa prosto, evo ovako da vam kažem, prosto sam rođena sa takvim talentom, ali talent ako ne negujete, od njega ne ima stvarno ništa. Znači, u osnovnoj školi još da sam bila, ja sam svaki tekst znala da predstavim nekom svojom slikom, tako da je to krenulo da buje u meni i ta ljubav prema slikarstvu stvarno je dominirala svaki put, ali verite, udadba, deca, obaveze, sve do kraja mog radnog staža. Onda sam počela jedno, tri, četiri godine da radim u nekoj anonimi. Muž mi rekao, ajde ostavi, šta sa to, šta se sa time baviš, ali ja sam sve to noću tako radila. On je kuckao na mašinu, pošto je bio pravnik, a ja sam slikala. I obavezno mi je bio dobar kritičar i da me uvek nešto iskritikuje na kontu toga. Međutim, moja ljubav je sve veća bila i veća. Tako kad sam ja otišla u penziju, to je tako buknulo da sam ja počela tako da slikam, i da se baš ozbiljno bavim slikarstvom. Nisam ja sve saznala što se tiče tog slikarstva, iako sam više od 20 godina u tome, još uvek učim, još uvek dosta toga se i ne zna i nijedna slika moja nije završena, znači uvek bi je još nešto dodala. E, sad sam malo iz tog impresionizma prosto taj pravac našla u naivi. I krenula sam, pošto obožavam ove naše slikare kao što je Sava Stojko, Šumanović i tako. Sava Stojko me posebno impresionira njegovim ovim slikama fotorealizma, plus imate naive, ima svoje rane radove koje sam je ovdje donala, jedno dve slike koje sam ja odradila. Onda sam krenula i ja nešto svoje da iznesem od toj naivi vezano za selo, jer sam i tu našla negde svoj pravac koji se zove impresionizam u moje duši, u mojim stavima. Vaše slike odišu najviše motivima sa sela. Da li imate još neke, da kažemo, ideje osim tih ili one prevlađuju? Ne, ovo je sad neki novi pravac koji sam ja počela da slikam. Inače, kući jedno 100 slika čuče impresionizma koji će negde početkom jeseni da bude jedna velika, velika izložba. Baš taj impresionizam, taj pravac. A na koliko izložbi ste izlagali svoje dela? A izlažem svaki put, ja pripadam Udruženju likovnih umetnika Rasinius, u tom smo, kad god imamo izložbu zajedno sa akademskim slikarima, oni su nas prihvatili i ja mi stalno izlažem. Evo sad će da imamo 28. možete da dođete da vidite kako je to lepo i fino smišljeno, da nešto podarimo ovom gradu, da malo ljudi nešto smisle, svi su snuždeni, svi su, ne znam u kom, mislim, žene moje godine, one su depresivne. Ja nemam vremena više. Ja više ne znam gde ću da... Ili ću da radim korpe, ili ću da slikam na ivu, ili sam već na štafelaju neki moj impresionizam. Znači, non stop tako se okreće. Tako da nemam trenutka jednog da stojim. A moja drugarica neke u ovim godinama, nigde ih nema. A ima i po bolnicama. Da piju lekove. Mene pre 6 meseci je jedan motor dobro pregazio, dobro sam preživala, oba da ruke polomljene, noge, sve to, nemam zigomatičnu kost. Međutim, sada pre 15 dana, kako su naši putevi lepo urađeni, pa na to je zignuta šahta, ja ovde razbijem arkadu. I sada, pošto se to već dogodilo, ja sam bila u hitnoj pomoći i pitala sam mi, da li vi dolazite na izložbe? Niko, svi su se začudili što sam i to pitala, jer ako slušajte, imam jednu izložbu, sad će biti, ja bih voljela da vi dođete, jedna doktorka Katunac Dragana, znate sigurno njenog oca, baš se zainteresovala, i kaže, Nada, obavezno promenit ću smenu i doći ću, onda sam ja pozvala sve ostale, rekao, dođite da vidite, ali ovo je samo jedan deo, jedan pravac, potpuno drugo nešto što ja radim, ali ja sam tu ipak nešto našla, da je spojivo moj impresionizam sa naivom. A da li možete da nam objasnite malo bliže samu naivu, za one koji ne znaju? Pa naiva je dosta vezana, bar za mene, ono što sam do sada radila i učila, naravno, puno i učim, a tu treba puno da se dođe do nečega, je vezana za selo. Tu se prosto nalaze ti motivi naše, kako da vam kažem, pa ta naiva, sama reč kaže naiva. Znači, nacrtat ćete baš pantalone kako se slikaju, kako crta dete iz osnovne škole, naslikat ćete, ali tu toliko ima neke draži, toliko vas vraća u neki period detinjstva, bez obzira što sam ja Krušeljanka i što ne živim i što moji nisu odavde i što potpuno živim sama ovde i deca su mi van, čerka mi u Londonu već 30 godina, sin u Beogradu, ali ja sama nađem neki svoj put.
Nađete sebi zanimaciju, što se kaže. Koliko vremena vam treba za jednu sliku, recimo ovu veću? Pa zavisi. Ja vam kažem, slika mi nikad nije završena. Ovo sam radila, ne znam, neke godine, 18 da piše, ali morala sam da napišem, počela sam i da se ne potpisa, pa onda kako u stanu ovako živim, pa onda ja to noću vrlo posmatram studiozno, ja kažem, Bože, nezavršena slika, daj ponovo, još neki detalj, i to tako traje, dok je ne sklonim sa samog pogleda, inače. Stalno dopunjete nešto. Stalno nešto dopunjem i mislim, još sam trebala nešto da dodam ili tako nešto već da uradim na njoj. A koliko dugo ste planirali ovu izložbu i kako je trajala sama organizacija? Samo ja lepo, fino, na ramenu lepo prenosila slike, vodeći računa svojim ramovima, jer meni naš čuveni naivac Zoran Anđelković Kejc, on je specifičan i em što radi to rodoljublje i predstavlja u svojoj naivi, on radi i ove ramove, isključivo samo on. Ja sam ga zamolila, onda je on krenuo i dosta ramova mi tih uradio, ali je rekao ljubomorno ovako, samo vama na to ću tu raditi. Onda mi je dano neke slike, neke knjige, pa sam malo učila tu naivu, kaže možete iz tih knjiga prosto da krenete da radite tu naivu, čitajući to sve, i on će večeras da bude ovde prisutan. I gledam da ramovi nekako odgovaraju slici, da to nekako, da sam se trudim, da to bude sve lepo obrađeno i urađeno. Donela te slike, pozvala ove ljude sa kojima imam neke kontakte. Apsolutno, ispred udruženja Rasinius, nikoga ne ima. A koliko vam je udruženje Rasinius donelo dobrog u svetu slikarstva? I te kako, pogotovo gospodin Lapčević, pa sam tu upoznala neke ljude koji su uzimali moje slike koje i nosili u Aleksandrovac u Brus, izložbe su trajele po 2,5 meseca, ne mogu slike da donesem. Ja otišla u Brus, rekao, šta se ovde događa? Kaže, znate šta, deca dolaze da uče, gledaju vaše slike, kaže, tu imaju časove crtanja. Rekao, o, hvala Bogu, baš lepo. I ja naprosto nisam u nekoj komercijali, verujte. Ja to radim iz duše, stvarno. Ma, ne pada mi na pamet, nikad nisam rekla, ali hoćete da kupite, gledajte ovo. Napravim i ja neku žurku kući, tako, dovedem prijateljicu, one dođu i tako, i gledaju slike, samo kaže, Nadal, mašava slika. Kažem, okej, u redu je. Ali neke slike ljubomorno čuvam, pa sam ih odvojila ko sina u Beograd, kažem, prodat ću i doći će neko, a neke slike i ne možete ponovo ni da uradite. Za neke slike se možda vežete, odnosno vratno za sve. A mnoge su otišli za London kod čerke i tako. A pored samog slikarstva vi radite, da kažem, rukotvorine, da, kreativu. Sad ćemo da vidimo. Ja, na primjer, kući imam jedno 5-6 fioka. U jednoj držim, na primjer, sam nakit, u jednoj je šarpe, u jednoj kajše, u jednoj rukavice. Nikad, naše fiočice su nekako male, nekako u tom dizajnu mnogo se ne trude vi naše da nešto naprave udobno. A ovo, dekorativno, lepo, izazov... A sami pravite, čekaj pravite? Samo od papira. Ali tretiranje, kako da ne? Pa to može da se sedi. Da. To može da se sedi. I za to koliko je vremena potrebno? Kako radite? Veličine korpe. Radim i u crvenoj boji, lepa mi je, ovo je boja ljubavi, ovako ova ljubičasta. Radim crvene, radim brown, radim puno. Radim onako što mi uđe lepo u oko. Inače, neki kičara, i nije kičara, i velujte. I čerka mi poslala nešto sjajno iz Londona. Ja to malo nakitim po mojim i tako bude malo. Bude malo onako dekorativno, negde spustiti u neki ugao, pa baš bude lepo. A korisno je, verite, ja više ne lutam po fiokama. Jao, de mi ono. Tačno znam de mi je kajš. A recite mi proces, kako pravite jednu, koji je proces? Pa proces, da vam kažem nešto, je vrlo jednostavno doći do tog kao materijala. To su ti flajeri koje se nude roda, ideja i tako. Ja to pokupim, uzem, naravno, oni su to tamo i dali i ljudima izložili, a onda počinje to tretiranje koje ni malo nije jednostavno. Ima kuću da zamažete samo tako, znači prvo drvo fiksom da se to dobro, pa se to treba da se osuši, pa onda sve na vodenoj bazi, znači uzimam lak na vodenoj bazi, neću da se trujem, jer ja dosta sam u tome, to je mali prostor da radim, tako sam napravila neki mali atelje u mom stanu, i posle toga lakiram, znači boju, toner, uzmem toner, koje boje, ne znam ja koje,
ko šta želi, ja tu radim. I imam ja tu dekoracije još razne, ove su malo jednostavnije, zato što mnogo mi se toga ispod događalo i sa mojom glavom, da li je toliko tvrda, možda ne znam. Ali pored svih tih, da kažemo, nesreća, vi ste opet ostali pozitivni i opet radite rukama, što se kaže, jako ste imali pokuse. Evo, pa pre 15 dana ja sam napunila jednu torbu krvi, pola litra izašla od mene. Ja nisam znala da Arkada toliko krvari i naprosto čim sam došla tamo i kad su oni meni počeli da privijaju, ja sam ih odmah spojila sa ovim mojim stvarima koje ja radim i oni će večeras da dođu, nadam se. Vi ste i u tim trenucima mislili na svoju umetnost, da se vratimo na slike samo. Recite mi, koje se tehnike koriste u naivi, pošto je ovo, da kažemo, danas veče naive. Ulje na platnu, dobre četkice, znači ulje na platnu. Eto. To je ta tehnika. To je ta tehnika. Ulje na platnu. Tako su lepe i volim kolorit na slikama. Moj impresionizam je nešto, verujte, pa ja svake nedelje imam drugi raspored sliku u mom stanu. Znači svake nedelje druga izložba. Tako da. Koliko vam se sve to isplati, s obzirom da su boje četkice skupe? Pa sve mi čerka šalje iz Londona. Čerka mi radi tamo, završila je čisto matematiku, radi u jednom ofisu na Notting Hillu, da mi nije nje, ne bi ja baš ovako sa nekom penzijom. A sin je u Beogradu. Za kraj, recite mi, što očekujete od večerašnje izložbe? Pa očekujem, eto, ljudi da se malo, da nešto novo, da nešto pogledaju. Nisam znala, ne znam uopšte da li je bila neka izložba isključivo naive do sada. Koliko sam ovako bila upućena i obaveštena. A ja sam je sad, ja sam možda i jedina žena koja se time bave, mnogo i ne vole tu naivu. A ne znam zašto. Pa pogledajte ovu zivu. Pa ja mislim, ona morate da se naježite. Ja to tako stanem pored nje i ja kad počnem da pričam o mojim slikama, meni se čude, kaže, ti Nado si otišla negde daleko. Kaže, nisam daleko, ali pogledajte vi tu zimu, pa sam ja to fino, pa kako da napravim te pahuljice, pa to mora da prska svuda oko mene, pa onda sam tu mesečinu koja negde se nazire tako, pa mora nešto da izazove u vama. Ja se trudim da moja slika mora nešto da izazove u vama i mora da mi uđe u oko, meni kad slika uđe u oko, ona je ušla za sva vremena. Neke slike ne mogu da ponovim, ali zato... Imate dosta, da kažem, ljubavnih parova na slikama. A, pa da, to je naša naiva, naše selo, i te kako se tamo ljubav sprovodi, znate, i u kukuruzu, i pored kukuruza, i sve, ali bude to jako lepo, prirodno, zdravo, hoću to da vam kažem, slika je zdrava. Slika je zdrava. Ovdje ima da vidite, na primjer, ako hoćete kakav impresionizam. Vidim da je to radio i gospodin Zoran Anđelković, naivu je radio gradske neke motive, pa onda boj, neki časopis, pa neka žena gola. Ali ovdje je zdravo, ovdje je toliko nešto drugo, zdravo. Tako da me to posebno nešto oduševljava. Hvala vam puno na razgovoru i želim vam puno uspjeha večerašnjoj izložbi.